Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh. Abdullah ibn Abbas je bio u Medini, bio mlad kad je umro poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je imao oko 13-14 godina. Posle toga otišao u Meku, živio dugo vremena u Meku i otišao u Irak. I bio u Iraku i neko vreme je bio kao emir u Iraku. Tada kada je bio u Iraku, izmislio nešto što pre njega niko nije radio. Šta je izmislio? Na dan Arafata, kada su ljudi na Arafatu, zbog toga što je dan Arafata Mubarak dan i najveći Mubarak dan u godini, kao što je Lailatul Qadr najveća Mubarak noć u godini, dan Arafata je najviše Mubarak dan u godini. I dove u tom danu je primljena. I ljudi su bili na Arafatu. I Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu je bio u Iraku. Nije otišao na hađ, nego ostao u Iraku. Na dan Arafatu, što je izmislio ibn Abbas? Zbog toga što je dan Arafata Mubarak dan, on je skupljao ashabe i tabeine, jer su bili ili ashabi ili tabeini, i klanjao sa njima u džamatu i zikrili su u džamatu od podne do akšama. Od podne do akšama. Bili svi zajedno u džami. Učili, zikrili, klanjali, čitali Koran. I to je bila praksa tog dana. I od toga je nastala ta praksa. Gde je suština u tom hadisu? Naravno da je verodostojan hadis. Jeste poznat. Suština u tom hadisu da je Ibn Abbas radijallahu anhu razumeo. On je razumeo. Znači to je metoda, način kako razume čovjek vjeru. Da kada je potvrđeno, neko vreme da je Mubarak vreme, onda to vreme se provedi u ibadetu. To je poenta. Znači, Ibn Abbas je razumeo da kada postoji Mubarak dan ili neko Mubarak vreme, onda provedemo to vreme u ibadatu. I zato recimo naši šajhovi uvek kada su zikrili, probali, pokušavali maksimalno da bude zikr u četvrtak uveče, u oči petka. Jer petak Mubarak dan i najviše Mubarak dan u godini, u nedelju, u toku nedelje je petak. I zikr da bude u petak. I Mubarak dan je pola Šabana i to je potvrđeno. Onda to vreme se provodi u ibadatu. Lejlatul Qadr je Mubarak noć i onda u ibadatu. Ibn Abbas na osnovu toga što je radio, kaže dan Arafata je Mubarak dan i moramo da budemo u ibadatu. I zbog toga što je dan Arafata tamo u zajedničkom ibadatu, on je opravdao zajednički zikir u Iraku. I kaže, kako je na Arafatu, tako je i kod nas u Iraku. I to je Ibn Abbas, nije to hađija ili hođa ili ne znam ko. To je Ibn Abbas radijallahu anhu. Jedan od najvećih učenjaka Islama. Među ashabima je bio muštahid i on je to izmislio i on je to radio. Šta da kažemo sad? Ibn Abbas je novotar. Šta ako ga neko pita od današnjih salafije i da mu kaže ti radiš nešto što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije radio? Kako bi bilo, kako bi bio odgovor Ibn Abbasa? Znači Ibn Abbas izmišljava. I sad prema pravilima sadašnjih vahabija Ibn Abbas je novotar. Jer izmisli nešto što poslanik nije radio, ali sa ocarem. Skuplja ljude, zajednički zikr, u određeno vreme, na određen način, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije radio. Sve je
na određeno vreme, na određen način i sve. Znači, za sadašnje vahabije to je kompletna novotarija. Novotarija u najjasnoj slici. Novotarija u najjasnoj slici. Šta da kažemo, Abbas je bio novotar? Naravno da nije bio novotar. I daleko bilo od novotara. Nego šta je Ibn Abbas je razumeo, Ibn Abbas radijallahu anhu je razumeo da ne mora da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio nešto da bismo mi radili. Nego dovoljno je da ono što radi možemo da pokrijemo argumentima. Možemo da opravdamo dokazima. To je poenta. Ili imamo dokaze, možemo da opravdamo, ili nemamo dokaze, onda je to zabranjeno. Znači, poenti su argumenti i dokazi. Ne samo praksa da li je radio ili nije radio, nego da li je opravdano argumentima ili nije opravdano argumentima.